Biogor, projekat firme Biogor je posebno opasan i drastičan i čak i laik kakav sam ja, koji se sa hemijom sretao samo u srednjoj školi, ima to neko znanje. Već na samo pregledavanje spiska materijala koji bi tu bili skladišteni i obrađivani je zastrašujući. Ja ne verujem da ista od onih 60 stavki nije bez kancerogenog uticaja na bilo šta živo. To su najgora otpadna ulja, ostaci nakon rada mašina, generatora, ostaci iz industrije proizvodnje nafte, zamuljeni peskovi, zamuljene zemlje do odbačenih filtera za ulje. To bi na neki način trebalo da se obrađuje i učini neškodljivim. Skladirati jednu takvu, znamo kolika je velika količina tog materijala i kolika je odgovornost rad sa takvim materijalom. Pa sad opet da dođemo na onu situaciju gde je Belo Polje i u kakvom je slivu i kakve su tu podzemne vode i gravitacija prema Nišavi, a i na kraju krajeva ti ljudi tamo imaju pravo da svoju imovinu i svoj život vrednuju na neki način. On sada nešto vredi jer je u čistoj i zdravoj prirodi. Koliko će vrediti njihova imovina i sve ono što oni posjeduju, njihova poljoprivreda, njihovi proizvodi, kada budu u neposrednom susjedstvu najprljavije moguće tehnologije. E sad, ko je to pravno lice? Da li su oni došli u Pirot? Ako sam te dobro razumeo, to su nekakve uslovne sekundarne sirovine koje će se tu skladištiti, a potom da... I na neki način obrađivati i činiti neškodljivim. Ja ne znam kakav je to postupak, to ćemo tek videti... To je projekat Biogor. Tako je. A firma? Firma se zove Biogor. Firma se zove Biogor i ona je takođe vlasnik dela fabrike Suko i po samom toj nekoj inerciji tu je postojala hemijska industrija. Iz Pirota. Vlasnici su iz Pirota. Ja ne znam da vam sad tačno kažem ko su, ali saznaćete jer to može se nađe i na internetu. Veoma opasan sadržaj koji nikako ne treba da dođe u bilo kakvo okruženje koje ima vezu sa ljudima. Ja ne znam gde bi to na planeti Zemlji trebalo se raditi i pod kojim uslovima i po kojim standardima. Jer ništa prljavije i ništa toksičnije od toga ne postoji. Da li su oni pripremili, deponija ima svoje telo gde je ostavlja, da li su oni pripremili neke prostore, iskopali ne znam šta, kako će se odlagati? Zaista to u ovom trenutku ne znam, jer tek par nedelja kako smo se uključili u čitavu problematiku i videli samo dokumentaciju na sajtu ministarstva, tu opet imam zamerku što su te javne rasprave tako nekako skrajnute, organizatori gledaju da one najosnovnije uslove iz tih propisa o objavama ispoštuju, a to je za kačenje nekog oglasa ili objavljivanje u nekim dnevnim novinama, pa dajte, Piroćanci ne čitaju svi list Danas ili Niške novine ili ne mogu tačno da ubodu taj, znate koliko je ljudima teško da sad od neke nulte pozicije aktivizma u ekologiji krenu sa pitanjima, čekaj da vidimo šta je to. Još u ovoj situaciji kad svi imaju svoje probleme i kad su uljuljkani malo u neki konformizam i pomalo se i plaše i kad se kaže projekat, svi ljudi misle da tu iza toga stoji država, opšti interes. Ne, ovo su projekti privatnog interesa koji je suviše mali, a javni interes je veliki i opasnost po taj javni interes je velika.